Na ovoj sceni je svaka haljina koja je tuga nezgodna, zato što imaš stepenice niz koje treba da siđeš, gledaš da se ne polomiš, jer ti je to negde zagarantovano, da ne upadne štikla u neku rupu koju ne treba da upadne i tako, ali bitno je da se lepo slika, da to na televiziji dobro izgleda i to je to. Šta prođemo, ostalo, to samo mi znamo. Ja se desio neki peksa kad si pomenula već tebi konkretno, da si upamtila onako? Pa mislim da se svaki put nešto desi, to ljudi se vide taj sjaj, raskoš, sve ide kao podmazano, međutim samo mi znamo šta prođemo do te scene i da bi dobili taj finalni proizvod. Meni se svaki put nešto desi. U jednoj emisiji to je čak možda moglo biti i snimljeno. Stala sam na haljinu koja je puna perlica i samo sam poletela, ali dobro uhvatila sam balans, tako da nije bilo nekog pada spektakularnog, ali uvek se nešto dešava i dobro to je. Ana, kažu, lepota mora i da boli. Slažeš li se sa tim? Pa ne mora da boli, ali pa ne znam šta bih rekla na to, ne boli. Ma kako, lepota je blaga. Moram da te pitam, tvoja bivša suprug dobija dete, da li ste se čuli lepe vesti, svakako? Mog bivšeg supruga sada više viđam nego kad smo bili u braku, tako da jako sam srećna zbog njih, naravno zbog Katarine i njega i zbog njihove sreće i eto, radujemo se svi prinovi, onako kolektivno, porodično. Jel ti pitanete za neki savjet? Pa je. Iskusno u svemu toga? Uvek sam tu za sve savete, svim ljudima, naravno, koje poznajem. Prošli smo sve, isprobali smo sve troje dece, naravno, svako dete nosi neke inovacije u vremenu u kom se rodilo, tako da uvek sam tu na raspolaganju za sve što zanima. A to da li se plaši, neću ja da komentarišem. Znači, nesebično deliš sve. Da, apsolutno, kako da. Žene moraju međusobno da se podržavaju i da se bodre, jer u takvom svetu živimo da naopako kad je drugačije praviti. Kako ti balansiraš taj privatni i poslovni život? Ko kaže balansira? Ne, šalim se, sve stvar dobre organizacije, zaista, evo sad baš i sa Stanjom komentarišem, jako je teško, naporno je, posebno kada nemaš pomoć, mi smo se odlučili da to bude tako, da gajimo nas dvoje, našu decu, i da nemamo pomoć, i zaista ovako ponekad setniš i kažeš, Bože, odakle mi snaga za sve ovo, ali sve su to slatke muke i bitno su svi zdravi, nasmejani, srećni, i to je onda ti ništa nije teško. Hvala puno! Hvala! Pa dobro, oni su sad već navikli. Sena je prvo bilo u fazonu da neće uopšte da gleda, njoj je to tako bilo strašno što mama nije kod kući. Ali sad se navikla, u stvari kad je bila prvi put u studiju, posle toga je to sve legla na svoje, kad je ona videla gde sam ja, sve svidalo se to. Tako je Simeonu se to od starta svidalo, on je od početka gledao i kad neko peva od kandidata, on je govorio, skloni se, hoću mamu. I to mu je bilo glavno i sad baš bilo mi jako simpatično, pre neko veče išao je neki spot iz Zvezda Granda na televiziji i Simeon se samo kao, ja sam ovde bio. Bio si. Tako da, nemaju oni pojma, naravno što. Ali, lepo im je simpatično da vidim. Je li suvišno pitanje onda ko je njima omiljena prvačica? Moje deca uopšte to ne znaju. Evo ni Lorena koja ima 10 godina, verujte da ne znam da li bi znala da vam nabroji 2 ili 3 pevačice. Toliko su deca u nekom drugom fazonu, skroz ne slušaju, Lorena ne sluša našu muziku, ona zna naravno čime se mi bavimo i to, ali ništa to njih preterano ne intrigira, ovo dvoje tek. Tako da pričat ćemo kroz neko vreme. A kada ćemo tebe ponovo vidjeti na sceni s nekom pesmom? Svi se pitaju. Dobit ćete listu zabranjenih pitanja. Ne znam. Mislim, to je toliko teško izabrati pesmu, mislim. Pa ne znam da vam odgovorim na to pitanje, pošto se ja uopšte ne bavim biranjem pesama, ali obzirom da ja izdajem pesma na nekih 5 godina, možda bi sad bilo vreme. Evo, Jovana Tvajić se vratila na velika vrata i imala skoro najveće hitove. Pa Jovana je, Boga mi, postavila jedan dodatak onako dobar. Ovo je comeback milenijuma, ja mislim, i toliko mi je drago zbog nje, moram i to da kažem, toliko mi je drago što sve ide, pa sigurno bolje nego što je planirala, pesma je predobra što se mene tiče hit godine, tako da eto, Jovana je dokaz da u stvari samo treba raditi stvari iz srca. Eto, ona je tako to radila i dobila je ono što je zaslužila. Hvala puno. Hvala vama.